300 učenika je otprilike došlo u našu školu, naš grad, sa njima oko 150 mentora i 50 gosta. Tako da je Pirot juče i danas posetilo oko 500 ljudi, što je dobro i za školu i za ceo grad. Mi smo organizovali i turističku organizaciju Pirot, koja je iskoristila ovo takmičenje da bi promovisala grad, delila flajere. Iskoristili smo da propagiramo i školu našu, podelili učenicima hemijske sa nazivom i logom škole. Tako da, za sada smo dobili puno komplimenata, svi su zadovoljni, sviđa im se i naša škola i puno pohvale na račun organizacije. I što je takođe mnogo bitno, puno pohvale na račun našeg grada. Šetali su sinoć, juče, danas, sviđa im se grad, prelepo je, ljudi su dobri, kaže, tako da, eto, takmičenje jeste bilo naporno oko pripreme, ali se, mislim, sve lepo i isplati se. Pričat će oni o školi i o gradu i deca i mentori. Kažu da takvu organizaciju nisu doživjeli i do 15. godina. Meni je srce puno sreće da sam. Htio bih da iskoristim ovu priliku da se opet zahvalim lokalnoj samoupravi koja nam je dozvolila sredstva za organizaciju takmičenja, koja nisu velika. Kažem, mnogo su veći benefiti nego troškovi bili. Da se zahvalim društvu istoričara, da se zahvalim kolegi Toši Kladici koji mi je puno pomogao u organizaciji takmičenja i da se zahvalim kolegama i kolegnicama iz moje škole, počeo od pomoćnih radnika, preko svih profesora, znači ovo požrtvovanje, ovo vreme, energiju, ja sam i zbog toga presrećan.